nekada davno u šumi živela su tri praseta jednoga dana rešili su da krenu u svet i nađu neko lepo mesto gde će svako sebi da sagradi kućicu ubrzo su našli prelepo mesto koje se svoj trojici svidelo ja ću da sagradim sebi ovde kućicu ovo mesto je kao iz bajke ja bih želeo da živim ovde do kraja života prvo prase je bilo jako lenjo Sa malo truda sagradilo je kuću od slame. Moja kuća je najlepša. Ni drugo prase nije bilo ništa vrednije. Sa malo truda sagradilo je kuću od drveta. Moja kuća je najveća. Treće prase je bilo najvrednije. Sa puno truda sagradilo je kuću od cigla. Moja kuća je najčvršća. Jednoga dana pojavio se strašni vuk i otišao kod prvog praseta koji je imao kuću od slame. Prasence, otvaraj! Neću, jer ćeš da me pojedeš. Ali ako ne otvoriš, ja ću duvati i duvati i srušit ću ti kuću. Ali prasence se nije obaziralo na upozorenje vuka i nije želelo da mu otvori vrata. To je jako razljutilo vuka. On je uzeo vazduh i duvao, duvao i duvao sve dok mu nije srušio kućicu od slame. Prasence je brzo pobeglo kod svog brata koji je sagradio kuću od drveta. Ali Vuk je i tamo ubrzo stigao. Prasići, otvarajte! Nećemo, jer će za nas poedeš. Ali ako ne otvorite, ja ću duvati i duvati i srušiću vam kuću. Ali prasići se nisu bazirali na upozorenje Vuka i nisu želeli da mu otvore vrata. Vuk se naljutio, uzeo je vazduh i duvao, duvao i duvao sve dok nije srušio i kućicu od drveta. Prasići su uspeli u poslednji čas da pobegnu kod trećeg prasenceta koji imao kuću od cigle. Ali Vuk je i tamo ubrzo stigao. Ne plašite se, braćo, moja kuća je najčvršća. Prasići, otvarajte! Nećemo, jer ćeš da nas pojedeš. Ali ako ne otvorite, ja ću duvati i duvati i srušit ću vam kuću. Prasići se nisu obazirali na Vuka i nisu želeli da mu otvore vrata, Vuka je opet to razljutilo. Uzeo je vazduh i duvao, duvao i duvao, ali nikako nije mogao da sruši kuću od cigle. Brzo je došao na jedan lukav plan. Spustiću se niz očak, ućiću u kuću i pojeću sva tri praseta. Međutim, prasiće su shvatili što želi Vuk da uradi i brzo su se setili kako da ga pobede. Uzeli su brzo lonac sa vrelom vodom i stavili ga na vatru tako da vuk kada se spuštao niz odžak upao je u lonac sa vrelom vodom opekao se i je učući je pobegao iz kuće i više se nikada nije vratio a prasići su nastavili da žive u kućici od cigle srećni do kraja života Ako vam se sviđaju naše crtači, obavezno se pretplatite na naš YouTube kanal. Vuk i sedam jarića. Bila jednom jedna koza koja imala sedam malih jarića. Volela je svoje jariće najviše na svetu, kao što i svaka majka voli svoje dete. Jednoga dana krenula je na pijacu da kupi hranu za svoje jariće. Okupila ih je sve i rekla im. Draga deco, ja idem na pijacu da kupim hranu. A vi budite dobri i čuvajte se Vuka. Ne otvarajte mu vrata nikako. Pokušat će verovatno da vas prevari raznim lukastijama. Ali vi ćete ga lako prepoznati po rapom vam glasu i crnim šapama. Idi mamice bez brige. Čuvat ćemo se i nećemo mu otvarati vrata. Koza se pozdravi sa dečicom i spokojno ode u šum. Vu koji se tu šunjao video je kako koza odlazi i sačekao da malo odmakne da bi se prišunjao ispod prozora i pogledao unutra. Kada je video kako se Jarići veselo igraju, nije mogao da odoli svojoj gladi i odmah je pokucao na vrata. Ko je? Ja sam vaša mamica. Vratila sam se iz prodavnice i donela vam nešto lepo. Nećemo da otvorimo, nisi ti naša mama. Njen glas je nežan i mek, a tvoj grubi rapav. Znamo mi ko si ti, ti si Vuk. Gorko su se prevarili, jer su pomislili da će Vuk tako lako da odustane od namere da ih pojede. Vuk je odjurio prvu obližnju radnju i kupio med, kako bi mu glas bio mekši. Vuk opet dođe do kozije kućice i pokuca na vrata. Otvorite, dečice, vratila se vaša mamica i donela vam je nešto lepo. Čekajte, znate li šta nam je majka rekla? Prvo neka pokažeš, a pa ako je bela, otvorit ćemo. I ostali jarići su se složili sa mudrim bratom. Provuci šapu ispod vrata da vidimo, pa ćemo ti onda otvoriti. Vuk se prevari i provuče šapu, Jarići videvši da je crna, nisu želeli da otvore vrata. Nećemo da ti otvorimo. Ti nisi naša mama. Njena šapa je bela kao sneg, a tvoja crna, ti si Vuk. Vuk je brzo smislio novo lukavstvo. Otišao je u pekaru i krišom uzeo brašno kojim je pobrašnjavio i izbelio šape. Došavši i treći put do kućice pokuca na vrata. Otvorite, draga dečice, vratila se mama i donela vam je nešto lepo. Pokaži nam šapu. Vuk pokaza šapu. Jarići, videvši da je bela, pomisliše da se stvarno vratila njihova mama i otvoriše vrata. Vuk jurnu unutra, kada su Jarići ishvatili da su prevareni, počeše da beže i da se sakrivaju. Vuk je pronašao skoro sve jariće i progutao, osim najmlađeg. Pošto je već bio sit, nije hteo da ga traži, već je izašao napolje i legao ispod nekog drveta da malo odmori i zaspao je. Uskoro se kući vratila i mama koza. Videvši širom otvorena vrata na kući, potrča što je brže mogla. Po kući je sve bilo razbacano. Kozi je odmah bilo jasno šta se dogodilo sela je na stolicu i počela da plače. Čuši majčino plakanje, najmlađe izađe iz zidnog sata i dotrča kod nje. Kroz suze je ispričao majci šta se sve dogodilo. Njih dvoje su izašli napolje da se prešetaju i ugledali su vuka kako spava po drvetu. Mama se odmah setila svojih jarića. Na svoj način oslobodila je svoju decu iz vukovog stomaka – a umesto njih ubacila mu kamenje u stomak. Kada se Vuk probudio, bio je jako žeden, otišao je na reku da popije malo vode. Napno se, ali ga je kamenje povuklo, upao je u reku i ona ga je odnela daleko od Jarića i njihove kuće u skroz drugi kraj. Animacija Jelena Ristić Glasovi Milan Ristić, Jelena Ristić, Kruna Ristić i Rast Kristić. Muzika uzeta sa sajta Zapsplat.